Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama gdje ćemo obraditi još jednu šokantnu priču, više šokantna nego čudna, a koja se desila 10. januara 2019. godine u mestu Guncati. A šta se zapravo desilo tog 10. januara 2019. godine u Guncatima? Tu je jedna devojka ubila svog ljubavnika Petra Petrovića. A ko je zapravo Petar Petrović? Petar Petrović je rođen 1951. godine u mestu Brđani kod Gornjeg Milanovca. Nije se nešto odlikovao time da je dobar domaćin i tome slično, više je voleo kafanski život, provod po vašarima i voleo je da juri žene. To je bio njegov smisao života, a mnogo toga od imanja je i prodao da bi mogao da finansira celu tu priču. I to ga je pratilo u toku celog njegovog života. Išao je tako kroz život i došao je do mesta Guncati u okolini Knića i gde se skrasio i živeo neke 3 godine sa svojom prijateljicom, odnosno emotivnom partnerkom. A ko je zapravo bila ta njegova emotivna partnerka? Njegova emotivna partnerka bila je Marina Bečanović-Spasić. Rođena 1986. godine u Kniću, gde je završila osnovnu školu, a što se tiče daljeg školovanja, nešto je baš i nije zanimala škola. Ona je još u osnovnoj školi pokazivala sklonosti ka tome da recimo puši cigarete, da voli da popije koju flašu piva, da se potuče sa dečacima iz škole, da bude glavna u svakoj priči i nekako je bila onako sva muškobanjasta. Međutim, kada je imala 15 godina, već je završila osnovnu školu, počele su da kruži razne priče o njoj, te navodno da je sa ovim, sa onim. Uveliko se znalo da već odavno nije nevina, jer još dok je bila i u osnovnoj školi pričalo se da voli da malo švrlja sa mnogo starijim muškarcima. Zapravo, kako ih je ona zvala, to su bile ovčice za šišanje. I sada znate kako to ide po selima, a posebno kada je u pitanju konzervativna Šumadija, reč po reč dođe i do oca. I otac je čuo u nekoj seoskoj kafani da kruže razne priče o njegovoj ćerki i onda je, kao i svaki normalni otac, hteo da posavetuje svoje dete da malo povede računa o svom ponašanju, jer će joj to mnogo smetati kasnije kada bude rešila da se uda. Jer priča za neku mladu devojku koja kruži u smislu ona voli da ide sa matorcima je priča koja odzvanja u Šumadiji glasnije od crkvenog zvona na hramu Svetog Save. I njen otac je rekao: Marina, takve priče te obeležavaju kao žig za ceo život. I nemoj da dozvoliš da te ošišam i da budeš ošišana kada ideš do prodavnice i neka bar svi onda znaju da si pod kaznom dobila skraćenje kose. I ona je rekla ovako: slušaj tata, ti najvjerovatnije pripadaš generaciji koja je puno čitala stripove sa divljeg zapada i ja nisam nikakav bledoliki koga će skalpirati neki indijanac i sada ću ti ja objasniti kako se sada u našem vremenu i sa naše tačke gledišta rešavaju ove porodične razmirice. I onda je otišla do garaže gde je otac imao rezerve goriva i uzela je kanister benzina, polila je po dvorištu i čak je poprskala i svog oca. Uzela je upaljač i u pravom piromanskom stilu bacila je to i izazvala požar. To je bio šok. Već onda je ona ušla u policijske kartoteke Šumadijskog okruga kao osoba koja je bezbednosno ne samo interesantna, već i opasna. A onda su se pojavile i neke druge priče. Neki kreza, koga su tako zvali, koji je stalno ispijao pivo u jednoj prodavnici, rekao je: moj Radisave, znaš li ti, druže moj, zašto sam ja krezub? Kaže: nemam pojma.
Bio sam u jednoj noćnoj vožnji sa Marinom do zabranjenog luga. To je zapravo jedna šuma u okolini Knića koja je poznata kao recimo mesto za vođenje ljubavi. I sada je on bio sa Marinom da bi se proveo, a inače može da joj bude po godinama i deda. I kada nije odradio posao kako treba, odnosno onako kako je Marina smatrala, nije se tu radilo o lovi, nego Marina je ostala nezadovoljna. Ona ne samo da je tražila od tih svojih starijih partnera da plate koliko ona traži, nego da je, bogami, i dobro zadovolje. Šta se tačno desilo? Ona nije bila zadovoljna kako je on postupio u činu oralnog seksa. Smatrala je da ju je on ponizio tako što je uhvatio za kosu i malo jače povukao i ona je uhvatila, znači, flašu piva i nabila mu je flašu do samog grkljana. Umalo ga nije ubila. I ovi su rekli: Krezo, pa nije valjda da ti je to stvarno uradila? Kaže: jeste. I rekla mu je: sada ću ja tebi da pokažem šta je oralni seks. I od tada Kreza isključivo pije samo zaječarsko pivo, jer ono nema taj tanki grlić kao što imaju ova druga piva. To je razlog. Jer tako je i počela priča. Čovjek ga je pitao: zašto piješ samo zaječarsko pivo? Zato da mi ne upadne u dušnik. Kada je sada ovaj Krezin drug tu istu priču ispričao nekim svojim najboljim drugovima u poverenju, u smislu ono: nemojte nikom da kažete, ali da znate šta je Marina uradila Krezi, počele su da se pojavljuju priče, odnosno javilo se njih 10 koje je ona, bogami, dobro prebila. U tom trenutku Marina se zabavljala sa jednim lepim dečkom. I sada momak ko momak, najverovatnije je i on čuo neku od tih priča. I rekao je: Marina, moram da te pitam nešto. Šta se ovo priča za tebe? Kakvi su to matorci u igri bili sa tobom? Jesu ili nisu? I ona kaže: ne razumem, kako je to pitanje? Ma, kaže, znaš šta, ti si meni sumnjiva, imaš 15 godina, a bogami dosta si iskusna. Evo, ja sad došao iz vojske, pričam tamo sa nekim mojim drugarima, svi imaju neku priču za tebe, nisu oni bili sa tobom, nego neki njihovi stričevi, pa bogami i dedovi. I uzme i napravi grešku, udari Marini šamar. I ona kaže: dobro, sačekaj minut, sad ću da ti donesem nešto što će te razuveriti da sam ja to ikad radila. I zamislite, vrati se sa lovačkom puškom. Sreća nije bila iskusna u toj priči, pa nije uzela metak sa krupnom sačmom, nego je uzela ono za one najmanje ptičice, ali je momka izbušila tako da je izgledao kao goblen. Svi pretpostavljam da znate šta je goblen. Jedva su ga na hirurgiji u Kragujevcu očistili od sačme. I Marina je već sada ozbiljno bila uvedena u kartoteku kragujevačke, odnosno šumadijske policije kao opasna osoba. I počne ta priča da ide: ona je opasna žena, pazite šta imate s njom. A ona mlada devojka. U jednom trenutku pojavio se i neki Bosanac koji je onako važio za Rmpaliju, bogami, onako kafanskog maltene baju, koji je radio na onoj seči šume. Znate, ode tamo sa konjima, tovari to kako se već to radi, to samo Bosanci najbolje znaju da rade i svaka im čast za to. To ne mogu da rade slabi ljudi, nego rade mladi i jaki ljudi. I onda je on ušao i rekao je: Marina, čujem da si vrlo opasna, ja volim lepe mlade devojke i koje su opasne. I zamislite, Bosanca da predlog da obaraju ruke. Znate ono, mornarska priča. I ona mu polomi prste. Možete da zamislite koju je snagu ova žena imala, odnosno devojka. Imala je demonsku snagu. Ona je tada trebala da bude srednjoškolka. Zamislite kada jednom šumskom Rmpaliji, čoveku iz šume, čoveku iz Bosne, koji može da odvali maltene
stenu sa nekog tamo grebena i sa neke planine, ko od brega odvaljen, polomi mu prste. A ta šaka je čudo neviđeno od snage. I onda su od nje svi počeli da imaju strah. Čak su rekli Krezi jednom, to je onaj što je progutao flašu piva, znate, rekli su: Krezo, ti nisi ni svestan koliko si srećan čovek. Ti si mogao da nastadaš, mogle vrat da ti polomi, pa ti ne znaš koliko je ona jaka. Ona može da prebije svakog. I možda sve ovo deluje nestvarno, ali ovu devojku su prozvali šumadijski tasmanijski đavo. Sad, ko je gleda one crtane filmove, od ušku do gušku, zna o čemu priča. Godine su prolazile, a ona je ordinirala po tim senicima gdje se čuva, znači, seno i gdje ono lepo onako miriše, uplašćeno za zimu. Vodila je ljubav sa svojim prijateljima koji su se menjali onako kao na pokretnoj traci. Htela je da živi tim životom i sada, da li se to neko ljutio ili ne, ali generalno o tome priča celo njeno mesto. I sada mnogi su bili povratnici u tim ljubavnim avanturama, a mnogi su ostali ovako van te priče sa doživotnim uspomenama na tu ljubav, a boga mi slobodno mogu reći i sa traumama, jer mnogi na svom telu su zadržali doživotni potpis koji je Marina uradila ili nekim polomljenim staklom ili cigaretom. Jer uživala je da svojim ljubavnicima gasi cigarete na koži, i to posebno kod intimnih delova tela. Mnogi su pričali kako su srećni što su živi, a da su završili sa vođenjem ljubavi za ceo život, jer su izgubili na ovaj ili onaj način prilikom tog čina sa Marinom jedan testis. Znači, ova devojka ih je kastrirala. I to je radila. Naravno, niko ništa nije prijavljivao. Zamislite tu sramotu da neko uđe u onoj blagorodnoj Šumadiji posred policijske stanice u nekom mestu i kaže: došao sam da prijavim jer me je devojka mlađa od mene 30 godina upravo uštrojila. Pa to je, mislim, bolje da se ne znam šta desi nego da to neko mora da kaže. Da budem iskren, takvu stvar ne bi smeo da kažem i ja, mada to meni ne može da se desi. Jer smatram da čovek treba da se ponaša u skladu sa svojim godinama, da nosi na sebi ono što mu liči i da šeta ono što mu priliči. A ne da juri neke klinke ili 30 i nešto godina mlađe žene, koje će da mu određuju šta će on da radi, pa na kraju i da ga uštroje. Ja upravo znam jednog čoveka koji je zbog mnogo velike razlike u godinama, zbog jedne takve žene, otišao u manastir. Tobože sad se setio da izučava filozofiju teologije i religije i da se posveti Bogu. A u Bibliji nigdje nije navedeno da je Adam bio 30 i kusur godina stariji od Eve, jer ako je ona nastala od njegovog rebra, oni su bili maltene generacija. A i sama crkva hrišćanska lepo kaže da priznaje razliku u godinama do 15 godina. Sve preko toga, da li u korist muškaraca ili žene, smatra se neprirodnim i crkva ne radi ta venčanja. Osim ako nije interes države i ako se ne radi o kraljevima. Jer za njih zakoni i ne važe. Kako božji, tako i državni. Važe samo oni prirodni. Kada im dođe vreme, zatrpa i njih lopata. A da se ja ipak vratim na ove muškarce u srcu Šumadije, odnosno iz okoline Knića. Postoji još jedan razlog zašto nisu sve ovo prijavljivali policiji. Zato što je izvesna Marina bila maloletna i zato što bi oni pred zakonom odgovarali za pedofiliju. Sve ovo što sam ja naveo, Marina je uradila kao maloletna. Kada je napunila 18 godina, ona je počela ozbiljnije i da se ponaša. Počela je da nosi bokser. I razbijala ih je, pa bila je ko Tyson. To je neverovatno šta je radila ova žena. Počeli su da je zovu Tyson iz Knića.
Mnoge kamiondžije dok su vozile magistralom, oni su imali veliki strah samo da nas Marina ne stopira. Jer ona je volela tako da stopira i po nekog kamiondžiju i boga mi nije mu bilo dobro. Neki su znali da zaborave i kojim su kamionom krenuli na put i šta su vozili i šta su prevozili. Tako da ne bih više sada o tim njenim akcijama, nego da se vratim na to da je našla najzad dečka koji je vaspitavan da voli, da poštuje svoju ženu i da pre svega ceni najviše na svetu svoju porodicu. I razlikovao se od Šumadinaca po svemu, ne samo zato što nije voleo da nosi šajkaču, ko većina u guncatima, nego nije pio ni rakiju. A tamo ko ne pije rakiju, onda nešto generalno sa njim nije u redu. Ovaj dečko nije bio alkoholičar, ali je zato Marina pila iza njega. Znači, ona je volela da cepa šljivovicu još iz osnovne škole, a sada kada se udala, smatrala je da to svaka normalna žena i treba da radi. Ovaj mladić je bio samo 2 godine stariji od nje, bili su jako lep par, bez obzira onako što je ona robusna, muškobanjasta i baš izgleda onako kao oni kečeri u američkim onim, znate, spektaklima. Ali i on je bio onako baja. Svi su onako gledali u njih. Kažu, Bože, da li je ono Marina? A ono druga povuče, ma kaže, ajmo mi ovamo u kafanu da popijemo po neko hladno pivci, da se zezamo sa kelnericama, pusti, nemoj da ti Marina uhvati pogled, to je bolje da ti pogled snimi Mihajlo Divac u Beogradu nego, mislim, ona. Marina Tyson je znala kada uđe u kafanu, kaže dobroveče i muzika prestane da svira. Da li je pevač ili pevačica, priđe i kaže, Maro, šta treba za tvoju dušu? A ona bi onako ušla i naručila turu pića, naravno za svoj sto, dala neku paru, da li pevačici ili pevaču, i naručila bi onu čuvenu njenu himnu, malte ne. Ne može mi niko ništa, jača sam od sudbine. A isto postoji jedna anegdota jednog gospodina koji je hteo da ispadne kavaljer, koji je voleo onako malo robusnije mlađe žene. On je naručio piće Marini kada je bila sa drugaricom i naručio je onu pesmu Mala žena od velike slađa. I Marina, umjesto to da prihvati kao pesma za uživanje i to, smatrala je to provokacijom i uvredom i onda je ona ustala i rekla je, sada ću ja da vam objasnim ko je mala žena i koja je od koje slađa. I prebila je kompletno društvo, tako da je morala da dođe i interventna policija. I ona je dobila, naravno, zbog toga krivičnu prijavu. I tu je neko iz te ekipe ostao sa nadimkom Kreza. Zašto? Pretpostavljam da znate svi. Marina je tako nastavila da živi svojim bračnim životom sa svojim životnim saputnikom i dobila je i prvu ćerkicu. Živela je u svojoj kući koju je nasledila od babe i dede. Ne živi sa roditeljima u njihovoj kući, već živi u drugom zaseoku istog sela i počela je ponekad kada dođe pijana iz kafane da maltretira i svog supruga. Počele su da kruže priče da ona njega tuče. A, boga mi, počele su da kruže i priče kako se viđaju neki ljudi koji silaze sa njenog senika, znate, ona šupa za seno, i neki su odlazili onako kao pravi baje, a neki su, boga mi, odlazili pogrbljeni i držeći onako ruku preko usta, samo da zadrže da im ne poispadaju zubi. Mislim, Marina je neke znala da ispegla, a onda bi se vratila i onako sav bes bi iskalila na svog supruga. Posle 6 godina oni dobijaju i drugu ćerkicu. I boga mi, jedno i drugo dete su bile po izgledu isti otac. I Marina je bila ponosna zbog toga. I svi su u selu pričali, Bože, kako ova deca liče na oca. I on je bio jako ponosan. Međutim, Marina nikako da se popravi. Ajde, to što je švrljala tamo malo levo-desno, to je muž i mogao da progleda kroz prste, ali boga mi, to što ga je redovno počela propuštati i kroz šake nije mogao da podnese i on je napustio porodični dom. Otišao je tamo gdje je smatrao da mu je bolje. I mi njega sada nećemo spominjati u ovoj priči.
Marina je onda počela još više da pije, jer je, kako je sama rekla, našla sada utehu u alkoholu, da ljubavne jade zaboravi tako što bi svakog dana morala da popije bar litar šljive. Ona dovodi ljubavnika da živi kod nje, Petra Petrovića, koji je stariji od nje 35 godina i za koga se pričalo da ima veliko imanje, što u šumi, što u dobrim njivama pored Velike Morave. Međutim, Petar, da bi sada ispao pravi baja i da ne bi dobijao redovne batine, morao je da prodaje tu šumu i te njive da bi Marini dao više novca, da bi je smirio i utešio i da bi kupovao alkohol i raznorazne suhomesnate proizvode koji su oni mezili u tom periodu ispijanja istog. Marina, pošto je počela i javno da govori da joj Petar služi samo kao sponzor, dovela je i jednog mnogo mlađeg muškarca koji nije imao gde da spava i navodno ga je dovela da bi on kao pomagao u nekim poljoprivrednim poslovima oko kuće, pošto je sada ostala bez mlade radne snage, odnosno muž je otišao svojim putem. I u toj priči boravka te dvojice iz pičutura kod Marine, deda Ivan je uzeo svoje unuke i odveo ih je svojoj kući. Da bar deca koliko toliko žive u normalnim uslovima i da ne gledaju horor koji priređuje njihova majka. Zapravo, tu je svake večeri bila gomila alkohola, povraćanje, svađa, batine. I tu su svi dobijali svoj deo batina sem Marine. Marina ih je peglala redovno. I to je, za razliku od šablona moje emisije, sada novina u priči. I Marina je, bez obzira što je bila onako iz pičutura, vodila računa o svom oblačenju i stajlingu. Ona je volela da se oblači u drečavim bojama, obožavala je crvenu boju, znači da nosi one kožne mini suknjice, da nosi one crne mrežaste čarape, da nosi cipele sa visokim potpeticama. Na sve to i na taj njen styling stavila bi, možete da zamislite, šajkaču. I to sa kokardom. Mislim, horor. Ne mogu da verujem da je ona smatrala da to ide jedno s drugim. To je sve tako funkcionisalo. Ljudi su znali da se u njenoj kući dešava sve i svašta, da dolaze ti posetioci, odnosno ljubavnici, da ona njima uzima lovu, da to i radi zbog para. U principu ona nije bila klasična prostitutka, jer ona nije imala ni makroa, a boga mi i ne znam ko bi s njom izašao na kraj. Ona je zapravo živela životom jednog bludnog muškarca i tako se i ponašala. Ona je na svaki mogući način iskorišćavala svoje ljubavnike i svoje partnere. I fizički, i materijalno, i mogu čak reći slobodno da je ovu dvojicu, znači Petra Petrovića i tog dosta mlađeg, kako u selu kod nje tamo kažu, klošara, držala malte ne u nekom robovskom položaju. I oni su radili kod nje razne poslove oko kuće dok se ona provodila. Volela je vašare, volela je konje kao pravi onaj džambas, volela je da se potuče u kafani pored dobre pevaljke zbog neke pesme sa muškarcima, volela je da naručuje onu pesmu Ej da sam muško samo jedan dan, obožavala je znači tu vrstu muzike i onako kad se vrati pripita, obavezno bi izudarala Petra Petrovića, koji je u njenom selu važio navodno kao da je njen ljubavnik, tako su svi govorili, ali samo njegova jadna duša je znala zapravo šta je on. Da li je bio rob, ljubavnik ili neko na koga bi trebalo da se svali sav Marinin bes, odnosno da dobije batine kao da su prepisane lekarskom terapijom. Dobio je batine malte ne u vidu stvarne terapije, sukcesivno svakog dana. Ko ono
kad neko pije antibiotik. Na svaka 8 časova on bi dobijao redovnu porciju batina. Tako je živeo Petar Petrović kod Marine Spasić. Marina je nekada znala vikendom da pozove i svoje ćerkice na roštilj. Volela je taj fazon roštiljanja, da se slika za društvene mreže kako bi sebe predstavila u svetlu i one prave mame, porodična vrednost i tome slično, volim svoju decu. Zapravo ona je svoju decu volela. Ona nije maltretirala i tukla svoju decu. Daleko od toga da je neko slučajno od tih matoraca bacio oko na tu dečicu, taj bi ostao bez oka istog momenta. To smem da potpišem. Svi su oni to znali i svi su se klonili Marinine porodice. Ona je bila onako pravi nasilnik, ponašala se u jednom momentu kao iz onih gusarskih filmova. Najjači sam, ajdemo da lomimo prste, da obaramo ruke i da se pesničamo normalno. Niko nije mogao da popije čašicu rakije više od nje. Marina je pila kao Rus. Pila je za 3 Rusa. I vreme je prolazilo, prošla je znači i srećna nova 2019. godina, dočekali su je u krugu svoje ekipe, znači Marina, Petar Petrović i čovek koji je radio te fizičke poslove. Posle ponoći umesto poljubaca dobijali bi svi redovno batine. Petar Petrović je počeo da se žali kako više nema šta da prodaje od svoje imovine koju je nasledio od svojih predaka i da više nema novca da finansira celu ovu priču, i to bi se sada završilo i tako što bi Marina, da ne bi povređivala svoje prste, uzela oklagiju i dobro bi ga izlemzala. Ona je to tako surovo radila da ja njen postupak osuđujem. Prosto mi nije jasno kako ovaj jadni čovek nije sve to prijavio policiji. I ako ima muškaraca koji sada gledaju ovu moju emisiju, a u ovoj priči prepoznaju sebe i svoju sudbinu, odmah istog momenta neka odu do policijske stanice i neka prijave nasilje u porodici. Jer bolje je da odu u sigurnu kuću za muškarce nego da trpe batine od svoje emotivne partnerke. Jer verujem da ono nije ništa manje surovo nego nasilje nad ženama. Čak šta više, u tim porodičnim nasiljima, kada se desi ubistvo, žene doduše to rade jako retko, ali kada ga urade, one su mnogo surovije od muškaraca. To je neverovatno, ali istinito. I da se sada vratim na novu godinu 2019. koja je prošla, pa onda dolazi onaj pravoslavni Božić koji je isto dočekan u najboljem ambijentu i veselju, pečeno prasence, pićence, muzika, šajkača na glavi, ljuta papričica i na kraju obavezne batine. Kako je sve to mogao Petar Petrović da trpi, ja to ne znam, ali već su počeli da prave planove i za doček srpske nove godine. Međutim, 10. januara desio se jedan horor, kome je prethodio slučaj koji se desio dan pre, zapravo 9. januara, kada se po pravoslavnom kalendaru obeležava Sveti Stefan. Bila je to slava kod jednih njihovih prijatelja, gdje su oni otišli, gdje su se dobro napili, vratili kući, a onda je Marina Petra Petrovića odrala od batina. Toliko ga je prebila da je ovaj jadni čovek jedva pobegao, da su ga videle sve komšije i on je pravo otrčao u policijsku stanicu u Kniću i prijavio je Marinu da ga je tukla. Međutim, ovi su to uzeli samo na zapis, rekli su da će sve to da provere, da će je pozvati na informativni razgovor i da će tu intervenisati i Centar za socijalni rad, i savetovali su čoveku da se uopšte i ne vraća više kod Marine, jer na kraju krajeva on tu nije ni prijavljen, nije njen suprug,
Rekao mu je onaj policajac, čiča, brate, stari si od nje, bre, možeš deda da joj budeš, beži, šta će ti ta mlada žena? Njoj treba tu jedan mlad čovek da smiri tu neukroćenu Goropad. I sada Petar Petrović, umesto da posluša savet dežurnog policajca, on radi kontra stvar, jer on je pametniji i izgleda i do ušiju zaljubljen u Marinu i vraća se njenoj kući. I umesto da ćuti, da sedne sa njom i popije čašicu rakije i na pitanje gde si bio, ma išao da prošetam tamo do šume, da vidim onako da se malo izduvam i tome slično, on je rekao da je bio u policijskoj stanici i da je prijavio nasilje nad njim. Onda je Marina eksplodirala, pokazala je sav svoj bes tako što ga je odmah levom rukom ščepala za vrat i počela da tuče pesnicom u predelu lica. A onda mu je glavu uhvatila za kosu i počela je glavu da mu udara o sto. Toliko ga je tukla da mu je ispalo odmah nekoliko zuba iz glave. I vikala je, eto, idi sad me prijavi. A sve to je posmatrao onaj klošar koji je kod nje boravio skoro 3 godine, koliko i Petar Petrović, i nije reagovao. Da li od straha ili iz nekog drugog razloga, ja to sada ne znam. Onda je ona gurnula Petra, koji je pao na leđa, da bi mu ona stala nogom na stomak, a u levoj ruci se sada našla ona velika moćna oklagija kojom je ona počela da ga tuče po grudima. Toliko jako da se čula lomljavina njegovih rebara. Jedno od tih rebara je probilo plućno krilo i nesrećnom čoveku se zarilo pravo u srce. Možete da zamislite kakav je to udarac bio. I kada je krv počela da izlazi na usta, maltene kao fontana da pljušti, ona je skapirala da je ubila Petra Petrovića. Okreće se ka prestravljenom klošaru i kaže mu, trčiš sada na kraj sela mome ocu i dovedi ga odmah ovde, jer mi je potreban. I nemoj mu ništa govoriti šta se desilo. Reci samo da mora odmah da dođe. I on je to i uradio. Ustao je i odmah otišao. A šta radi Marina? Odlazi do svog kuhinjskog stola, uzima mesarsku sataru, uzima nož, stavlja na sto, odlazi do vrata gde je pored samih vrata uspravljena sekira, jer ako mnogi ne znaju, svuda u Šumadiji, po selima, pored samih ulaznih vrata stoji sekira. A ne samo u Šumadiji, tako je i u istočnoj i u zapadnoj Srbiji. Puška stoji oklin, a sekirče i sekira pored vrata. Pa ko hoće da dođe nezvan, Boga mi može znati dobro biti nasekiran. I ona je uzela, znači ne malu sekiricu, ne sekirče, nego sekiru pravu, došla je i jednim potezom seče čoveku nogu. Drugi udarac, druga noga. Treći udarac, ruka u ramenu. Četvrti udarac, druga ruka u ramenu. Uzima ruke i noge dok krv svuda pljušti, onako pršti po sobi. Stavlja to u neki najlon džak i sada ona nastavlja da divlja i da se iživljava. Pali ne jednu, nego 3 cigarete. Sipa sebi duplu rakiju, onako sa krvavim rukama, kao u najjačem scenariju nekog najgoreg horor filma. Počinje da gasi one cigarete po njegovom telu. I nije malte ne postojala ni jedna kockica neoštećene kože i nije je mrzelo u tom trenutku da non stop pali te cigarete i da ih gasi po telu ovog nesrećnog čoveka. To je bilo stotine opekotina po njegovom telu i sve vreme ga je bola
onim nožem koji je tu donela iz nekog razloga. I onda je popila još jednu duplu rakiju, uzela je onaj mesarski nož, uhvatila njegov polni ud, odsekla je isti sa testisima, podigla je to kao trofej i u tom trenutku počela je da se smeje i rekla: Boga mi, bit će pečenke i za novu godinu. I odlazi do kuhinje i uzela je onaj mesarski pekač, stavila je njegov odsečeni polni ud, odnosno penis, u isti, nalila je ulje, so, biber, mirodžija, stavila je i nekoliko krompirića i ubacila je u rernu od Smederevca, odnosno peć na drva. I ubacila je još nekoliko cepanica da ne bi vatra slučajno zagasla. I naravno, kada je stavila pečenje da se peče, vratila se nazad do njegovog mrtvog tela da bi se i dalje iživljavala. U tom orgijanju njenog gašenja cigareta o kožu mrtvog čoveka ulazi njen otac. Njen otac je bio zaprepašćen, sledio se. Ovaj 58-godišnjak umalo nije dobio infarkt. Rekao je: Crna Marina, šta uradi to? Kaže: tata, zvala sam te da mi pomogneš da Petra negdje sklonimo, da ga niko ne bi pronašao. Pa kako to može biti neotkriveno? Pa evo, vidiš da ima i svedoka. Ona kaže: znam da ima, ali neko peci mora da pravi i društvo. I u tom trenutku klošar je izleteo iz sobe kao vrabac. Neznano kud, izgubio se po šljivarima. I ona je rekla: eto, sad moram da idem i po pušku da ga tražim okolo. Kaže: stani Marina, pusti pušku i sve prijavi policiji. Otišlo je sve dođavola. I Marina je onako pogledala ga ispod oka tatu i kaže: vidi tata, možda si ti u pravu, dok ga ja nađem, preće mene policija da savata nego ja njega. I interesantno je, Marina je pozvala policiju. Ali prvo šta je uradila? Porodici nesrećnog Petra Petrovića čestita božićne praznike sa izvinjenjem što kasni i kaže: ja sam vašeg Pecu ubila, primite moje saučešće. A posle toga zove 192 i prijavljuje ono što je uradila. Policija je došla, naravno sa lekarima i sa dežurnim tužiocem, uradili su uviđaj, bili su šokirani, nešto tako slično u karijeri nisu videli, posebno kada je zamirisao sadržaj one rerne, rekli su: ima nešto i u šporetu, daj da otvorimo da ne zagori, da se ne zapali, pošto oni nisu znali o čemu se radi. Kada su otvorili, bili su šokirani. Posebno dežurna okružna tužiteljka koja je bila u tom trenutku umalo se nije onesvestila kada je skapirala da je tom pekaču, u toj tepsiji zapravo, bio penis ovog nesrećnog čoveka. Šta je ona planirala da radi sa tim mesom? Najverovatnije je planirala da sve to pojede, ja nemam pojma, ali žene zaista znaju da imaju maštu kada reše da likvidiraju svog partnera. Posle određenog uviđaja, policija je Marinu sprovela u policijsku stanicu gdje joj je određeno zadržavanje do 48 sati, posle čega je izvedena pred tužilaštvo, gdje joj je određen pritvor do 30 dana, krenulo je suđenje i ona je osuđena na 13 godina zatvora i nalazi se na izdržavanju kazne u ženskom zatvoru u Požarevcu. Sud je ustanovio da je ona ovaj zločin uradila iz koristoljublja, ne znam samo kako, jer mislim ona nije presrela nekog na ulici da je uradila razbojništvo ili da je upala nekom u kuću da bi ubila nekog za novac. Ovaj čovjek je bio njen rob koga je ona iskorišćavala i materijalno i fizički i na sve moguće načine. Na kraju mu je oduzela i ono što mu je jedino i ostalo, a to je goli život. Ja neću da komentarišem visinu ove presude, najverovatnije je sud uzeo u obzir
alkoholisano stanje, njihovu emotivnu vezu, činjenicu da je majka dve maloletne devojčice. Ne bih sada ništa više da dodam, jer sve ovo dok sam obrađivao da bih vam preneo, izazvalo je u meni veliki šok. Jer prosto ne mogu da verujem da žena koja je rodila decu, koja je osetila materinstvo, ima srca i ima tu zamisao da sprovede ovakav monstruozni plan u delo. I sada se svi mi pitamo kako je ova žena ovo mogla da uradi. Ali prema Freudovoj teoriji, ove žene su zapravo ljubomorne na muškarce zato što one nemaju penis. Jer su one još od najranijeg detinjstva, kao male devojčice, maštale o tome da će izrasti u muškarca. Ali se to nije desilo. Ni kod jedne, pa ni kod Marine. I ona je uvek i ranije, ako se sećate njene mladosti, iskazivala potrebu da se osveti muškarcima na tim njihovim intimnim delovima tela. Zato što je maltene bila luda od ljubomore jer nije muško. I smatrala je da na ovaj način ona dobija neku njihovu snagu. Ovaj čovek, jadnik, posle obdukcije sahranjen je 16. januara u prisustvu svoje porodice, a kao što sam rekao, ona je posle godinu dana suđenja osuđena na 13 godina zatvora. Ja o ovom slučaju nemam više šta da dodam i kažem, osim da još jednom mogu samo da potvrdim da je Freud bio u pravu. Njegova procena ponašanja ovakvih žena je zapravo 100% ispravna. Iako sam pristalica Jungove teorije psihologije, ipak u nekim slučajevima Freud je Freud. Ne znam kakvo je vaše mišljenje, dragi moji prijatelji, ali bih voleo da ga čujem kao i uvek u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.